Ljudi moji, danas sam odlučio da postanem krava na 24 sata u GTA 5. Pa nećeš vjerovat, Roki, ali živa istina. Prije svega, lajkujte ovaj video. Idemo na ovom klipu 6 lajkova. Znači, ni manje, a ni više nego 6. U stvari, neću 6, šta 6? Šta 6 lajkova? 7 lajkova, bala, pa malo je 6 lajkova za ovakvu kravu. Znači, 7 lajkova, idemo na ovom klipu. Lupite subscribe, upalite zvonce. A danas sam ja odlučio da vidim kako će narod da se ponaša kad je krava upao centra grada. Halo, halo, gdje ste gospoje, jeste mi dobro? Dođite vam malo glavom da vas ja udarim. Opa, jesu žive? Boga mi su žive. Ček, ček, malo bolje da se zaletim. E, sad ova ako je preživla. Halo, pa šta je ovo bolo? Pa mene krava kad bi spucala ovakvu glavom, pa ja bi riknuo 16 puta, jel ti mene sprdaš? Ma ja ne znam šta je ovo, ljudi moji, pa ja ne znam šta je. Vidi smarta, vidi smarta, da li krava može da vozi smarta? Hajde da vidimo, hop. Dobar, ljudi mogu voz smarta, vidi pa krava veća od smarta, jel ti mene sprdaš, ajoj, bratine moje, i to dobro krava vozi, mislim, sudeć po svemu, ne vidi se ovako, malo viri tu na prednjem dijelu i malo kroz pod, ne, vezi ispala je, ali nikom ništa, to je sasvim normalno, jel tako, tako je. E, da vidimo, sad mogli bi da odemo do policijske stanice, znači da vidimo šta ima tamo, možda i neku bombicu da im bacim. Halo, bježte ljudi, vidite li da krava ovdje vozi, pa nemojte se sprdat, znači nemojte se sprdat, molim vas, opop, koč, dobar, bježte bolam, bježte, marš. Sklanjaj mi se s puta, halo! Sklanjaj mi se s puta da te ne bi glavom spucao. E, ajmo ovdje na skakaonu. Da, vidimo na šta će to da liči. Ma, pogledajte ovo, ljudi moji. Ma, pogledajte ovo. Polom će krava noge. Oj, gledaj sad kad dočeka. Au, ova krava ako nije polomila noge nije ništa. Živo me interesuje, sad ćemo da izađemo iz kula. Dok dođem ispred policijske stanice, izlazimo iz kula da vidimo da li krava može da uopšte stoji na nogama. Halo, aj bjež, bježi, pomjerte mi se, molim vas. Evo nas ovdje, ljudi moji, stigli smo. Gdje ste, gospodo policajci? E, sve u redu, sve je normalno. Op, jel može da stoji? En, ne može. Halo, nivo je stvarno polomila noge. Dobro je, ustaje, to je to. Prepade me, ja reko, polo mi stvarno krava noge, pa jel moguće ovo? Gdje ste, šta ima, jeste mi dobro? E, jel mogu ja ovdje da uđem? Sam na trenutak. Oooo, what's happenzi, bitenzi? What's, vidi, pucaj me, ne, ne možeš mi ovo radba. Ubiše mi kravu. E pa ne može ovo ovako, ne može, ne ima teorijske šanse, ljudi moji, vjerovali vi ili ne, ali ova krava je sad besmrtna, znači ne može je ubiti ništa, evo da vam demonstriram, uzijet ćemo jednu bombu, jel mogu bac pod noge, mogu, dobro, evo gledaj sad ovo, gledaj sad kad me ubije, eto, jesam vam rekao ja. Šta vam je Šanadin brat rekao? Ne može ništa da me ubije. E sad idemo da se osvitimo ovim policajcima ovamo. Pa nije u redu, bala. Pa nije u redu, ja ušao samo da se pozdravim s ljudima i on mene odmah ubiše. E pa nećeš, mili. E pa nećeš, mili. Jel ovo mene već ganja policija? Halo? Ganja, dođite ovamo, ja sam kod vas, eto me, samo što nisam stigao. Ja sad kad im bacim jednu bombicu, pa neće im biti dobro nikako. Ajde bala, ajde, joj sam da je ova krava malo brža, ali mogu da vam kažem da i nije spora. Mislim, nije spora, dobro je, ali da je malo brža bilo bi još bolje. E, evo mene, gdje su oni majmuni što smo pucali? Halo, marš odavde, vidi, dođi vam, jesme ti pucao malo prije. Oj, ček, vidi što se baca. Vidiš da se baci, polcajc, dođi, ajde opet se baci, op, bacao se ovaj neki Spider-Man, ljudi moji, ovaj neki Spider-Man, polcajc, halo, ako i ovo preživi, svakam, bogam preživi, šta je ovo, bolo, ovog ne možeš da ubiješ bombama, ajde, ljudi, od mene neko je sprda, ovaj čovjek se baca, ali baca, e, sad ćeš vidjeti, sad će ovako, evo, izgleda je ripnuo, jesi umruo to, bogat, izgleda jes, da li ova krava može da skače, ne može, znači, nažalost, ne može, evo već me i helikopteri ganjaju, to je to, pa ovo je sjajno, halo, ne pucaj na mene, dođi vamo, dođi, ima jednu manu, što ova krava ne može da udari kako treba, znači, ja pritisnem, na primjer, lijevi klik, sad ćete da vidite, sad sam bacio jedno dvije bombice, ali nema veze, jel, vidimo torča, jao, jel ti mene sprda, šta se upravo desi, dobro je, ajde ustani, to je to, super. Znači, ljudi moji, kad pristijem lijevi klik, ona samo kaže mu, gledaj sad ovo. E, to je to što ona kaže. Čekaj da probamo motor ovaj da uzmimo. Hajde,
Ne mogu izgleda motor da uzmem od auta. Bježi, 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 bježi. Marš, marš, nemojte pucat na mene. I čekaj, jel mogu ja da uzmem možda pištolj neki? Samo da ne upada ova krava ovoliko, to je bilo sjajno. Ček, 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 ček. Uzet ćemo ovakvu pištoljče. Dođite ovamo, halo. Vi ne mogu, jaa. Pa što ne mogu da pucam, bole? Pa nije u redu, ne mogu da pucam, ljudi moj. Mogu samo ovako da približim, kao da nanišanim. Ali da pucam ne mogu. Opa, opa. Evo ga krava na motoriću, braću. Ma braću i sestre, da li su ovo istine? Mislim jest da je motor baš spor, ali nema veze. Pogledajte ovo, pogledajte ovo, bratine moje. I, okej, nešto se ovo čudno ponaša, ljudi moji. Izgleda da krava ne zna baš da vozi motor. Op, ajde ga probamo propit. I jao, ne može ovo, ne može ovo prm kako treba. Ajde bola, ajde pa brže, ja trčim već. O, vidi. O, superiorna krava, osim što je, razumiješ, i ne mogu da ubiju, ona se dočeka i na noge, kad ovako je udari na motoru. Svaka vam čast, svaka vam čast. I dovoljste vam narode, dovoljste vam narode. Bacam bombu tu, ajmo. 3, 4, sad, bu. Ja svi živ, vidi, boga mi. Pa dobro, boga mi su preživili, ljudi moji, dosta njih je preživilo, nema vezi. Idim ja sad sebi da nađem auto i želim da istestiram još jednu stvar, a to je da li ova krava može da pliva u GTA 5. Evo nas, ljudi moji, samo što nismo stigli, samo što nismo stigli. Op, to je to lagano. E sad, ja mislim da bi ova krava trebala da zna da pliva, tako da nema logike da i meci ne ubiju, a da je voda ubije. Ajde da vidimo. Ajde da vidimo, to je, izašli smo iz kombija. Ajde, bolan, trči brzo, neće ljudi moji krva da mi trči brzo. Ajde da vidimo kako pliva. Halo? Ljudi, šta je ovo, bolan? Braćo moje, da li vi vidite isto što i ja? Halo? Pa, ja ne plivam, ja trčim. Sa ovom kravom možemo da istražujemo morski svijet, braćo moja, i to laganini. Kakva podmornica, kakva podmornica, samo se u kravu pretvoriš i to ti je to. Ima li će ovdje kakvi ajkuli da se borimo, znači jedan na jedan, krava protiv ajkuli u vodi, šta mislite, ko pobidi? Vidi riba ovdje, i ček. Kad ne držim duplo V, krene malo prema gore, međutim, evo sad je, ajoj. Ajoj, zaglavio, dobro je, odglavio sam se. Ajmo mi da se vratimo nekako nazad. Ajde, bolan, pa nikad izaći. To je to, tu sam konačno. Jao, vidi jet ski. Pa ovo je meni trebalo, jel mogu da vozim ovo? Ma ljud, ma braću. Pa ovo je sjajno. E, usput sam pobjegao od policije, pa ne može bolje. Znači, ne može bolje, pogledajte kraju šta radi. Ajmo na ovu skakaonu vam. Imamo tu skakaon, sad ćemo da se zaletimo, da vidimo šta krava zna, da vidimo, ajde, okrenice, vidi, neće da koči, ljudi moji, neće da koči, evo ga, skakaonca je tu, ajmo lagano, nemoj sam da ofulaš, sam što reći, nemoj da ofulaš, ja ofula. Ajmo mi ponovo da probamo, ali ovaj put ću da izaberem drugu skakaoncu, znači je spremna kravo, halo, ajmo, 3, 4, op, sad! Ma šta ti je, bolan, pa šta ti je, pa ova krava je profesionalac. Pogledajte vi samo kako sam ja fino parkirao ovaj jet ski. Vidite da vidimo kako ovaj narod reaguje što se sunča na mene, mislim na ovu kravu. Halo, gdje ste, šta ima, jeste mi dobro, ajmo malo da popričamo. Ček, lijevi klik. I jao, ja bombu bacim. Ja, halo, nisam htio ovo, boga mi nisam. Ljudi moji, htio malo, evo ovo sam htio, sad ću vam pokazat, gledaj ovo, 3, 4, sad. Ajde sad, vid neće, ni tu. Ajde, bolan, nemoj me zezat. Vid neće sad da kažem mu. Ajde, bolan, na lijevi klik. Ba, ne mogu da vjerujem, ne mogu da vjerujem. Pa ova krava je se pokvarila, neće više ni da trči brzo. Pa jel moguće? Evo ga, sad je rekla mu, ali nisam sad kliknuo ništa. Ne vezi, ljudi moji, evo i policija ponovo dolazi, mi ćemo ovdje sad da stanemo, znači brzo ćemo da stanemo, vi ukoliko ste uživali u ovom videu, like, share, subscribe, i to je to, veliki pozdrav, da vidimo se i čujemo uskoro. Boy.